Čitanje iz Poslovnika, član 158 Svetoga pisma po predsedniku Skupštine Igoru Trifunoviću. Predsednik Skupštine određuje prekid sednice u slučaju povrede reda na sednici, zbog čega Skupština ne može da radi. Braćo i sestre, obratite pažnju sada da su odbornici iz redova vladajuće koalicije okupljene oko SNS-a reklamirali povredu Poslovnika i ukazali na povredu reda u Skupštini, na što se predsednik nije obazirao, tako da po neprisustvu gradonačelnika, zamenika gradonačelnika i velikog broja članova gradskog veća, a i ovih koji su prisutni ovdje iskazali da ne mogu da rade, molim da postupite po Poslovniku i prekinete današnju sednicu. Hvala. Gospodine Simoviću, vi ste spremni da izvrgnete satiri i ono što ne treba. Verujte, to je moj odgovor. Sigurno će vam to neko još reći. Kada izađete iz ove sale. Kako god. Nek vam je Bog u pomoći.